Dobri dan, dobri ljudi, evo ga, 31. poslanica, malo smo nas uzmore, danas ćemo malo četat, četat ćemo malo, ako nasamo, nemamo gostiju danas, tako da laganini, evo, vremena nije Bog zna šta, to sunce, eto, malo izlazi, tu smo uzmore, ano, laganini kako se kaže. Treba smisliti neki novi announcement, kako novu postu poslanicu, tipa, pala me da baš sinoć za pamet. Treba ko ovdje, Robert Valdec Izraga, dobar dan, ja sam Lino Despotović, a vi se nalazite u poslanici. Dobra stvar, definitivno smišna je. Eto, euro nam je duboko ušao, kako se kaže. I još par dana i kuna, bye bye. Tako da, ali god nam dolazi neka tmurna vremena, treba izvući nešto pozitivno svega ovoga, treba se veseliti, treba družiti sa ljudima, treba izaći iz kuće. Vanka je zima, svi su bolesni, ali treba izaći iz kuće, ovakve stvari jačaju imunitet, treba na more, ovako baciti u more, malo te se baciti, malo te srčani, ali ući pomalo, šta ja znam, takve stvari jačaju imunitet, treba biti rocker. Šta ja znam, izađite vanka, družite se s ljudima, odite na piju, šta ja znam. Treba se smijati, veseliti. Stvarno, bit će nam grozno, da može groznije biti, ali treba izvući nešto pogledati, nešto pozitivno svega toga. Treba biti, treba pronaći sreću, definitivno, u ovim crnim vremenima. I treba iskoristiti lipe dane koje nam dolaze, jer doće. Je zima, ali kako kažu, zima je doba introspekcije i treba veselo, treba putovati, sad eto imamo Schengen, treba to iskoristiti ko može, naravno, evo, već svi mediji kažu da naši ljudi idu kupovati u Sloveniju, u Mađarsku, jer je tamo jeftinije, a jebi ga, euro će da sad dotući. Treba sagledati neku realnost, ali iz te realnosti treba izvući opet što pozitivno. Treba se držati skupa, treba se družiti s ljudima, treba izlazi vanka. Treba piti. Treba biti roke. I to je to. Treba iskoristiti ovo vrijeme. Što nije još toliko ladno. Neka bude ladno, šta? Sad će biti malo od bure. Ajde boga. Smo Dalmatinci ili nismo? Malo zime nije nikaj krubilo. Osim u Rusiji i Sibiru i u Americi, tamo gdje je minus 40 sada, a sve to ide u staž, kako se kaže. Tako da, ne znam šta bi vam rekao, doslovno, šta ja znam, naći nešto što volite, neki hobi. Treba slabo bend biti. Ne znam svirati, ali eto, ne znam, poruka ovim mlađima šta gledaju, ne znam, osnujte bend. Ja, pojma, svirajte, budite rockeri. Hoćete svirati harmoniku, budite kantautori sa harmonikom. Šta vas briga. Sve je to rock and roll. Tako da... Šta, eto, malo poruka mira i ljubavi za novu godinu. 2023. nije ni počela, a već je krenula tako bolesno da je to za ne povjerovat. Tako da ne želim niti pitati se što će biti u idućih. Neću reći pol godine, neću samo mjesec dana, tako da... Ne znam, da poslanice idu dalje, naravno. Biće gostiju, sprema se svašta u kužini, kako se kaže. I tako da... Eto. Biće to sve dobro. Samo jako, samo radikalno. Ništa, eto, mali update i... Držite se i kao kaže Mortal Kombat, you are next. Poslanica will get you. See you later, alligator. Bye bye.